Prava proizvodnja vina u stvari dešava se u vinogradu, tvrde iskusni vinari i proizvođači ovog najstarijeg i mnogima najukusnijeg pića na svetu. U vinariji Jakumninkum u Starom Slankamenu se proizvodi isključivo crno vino, od čuvene sorte grožđa Shiraz, a posle berbe i posla u vinogradu sledi dalji proces ka dobijanju vina. Taj proces se sprovodi ovde, ili u tehnološkom srcu vinarije, u kojem se nalaze vinifikatori prerade vina. Grožđe dolazi ovde u dvorište, onda se u prijemnom odeljenju montira se prijemni koš, pokretna traka, muljača, pumpa za kljuk i tada se kljuk, znači izmuljeno grožđe i sok se prebacuju u ove vinifikatore i to je onda, da kažem, te neko tehnološko srce vinarije. Normalno prilikom, zašto sam spomenuo transportnu traku, može se direktno grožđe ubacivati u muljaču, međutim mi hoćemo i želimo da se uradi ta neka poslednja kontrola kvalitete grožđa, da li je tu prošlo grozdova koji ne bi trebalo da se prerađuju, koji su oštećeni, bolesni i tako dalje. Tako da je to neka poslednja selekcija dok grožđe ide po transportnoj traci, tu najčešće unosi su ti koji rade tu selekciju i odabira se, izbacuje se bolesni grozdovi. Dalje, tokom samog muljenja je ono što mi radimo, ja mislim da je najkvalitetnije, se dodaje se sumpor koji je potreban za, da kažem, on je oksidacijno sredstvo koje se koristi, količina sumpora zavisi od kvaliteta grožđa. Ako je grožđe jako zdravo, što je najčešći slučaj, onda je minimalna količina tog sumpora, što je lošijem stanju u grožđe, kao recimo što je bilo, ne znam, 14. godine koja je bila katastrofalna, onda se mora da doda više sumpora da bi sprečio, recimo, neke side biohemijske procese, znači ako ima buđavosti, ako ima pepelnice, ako ima tih bolesti, onda se mora da koristi jako mnogo više sumpora. Tu se dodaju i enzimi koji pomažu razgradnji pokožice, prvenstveno pokožice zrna grožđa, da bi se obezbedila ekstrakcija i aromatskih struktura i pigmenta i ostalih tih nekih biohemijskih komponenti koje se nalaze u grožđu. Ono dolazi ovde u ove vinifikatore, mi imamo dva vinifikatora od po 5000 litara, što zadovoljava naše potrebe, obzirom na, da kažem, vrlo limitiranu količinu, da negde mi godišnje proizvodimo 8 do 10.000 litara vina, tako da je ovo u potpunosti zadovoljava te potrebe. Vinifikatori čemu služe? Praktično služe da tu se dešava i alkoholna fermentacija, ali ono što je osnovno, obzirom da mi radimo crna vina isključivo, to je maceracija. Maceracija je proces, u stvari, ekstrakcije malo pre spomenutih različitih biohemijskih komponenti, što i semenki gde se nalaze tanini, prirodni tanini, grožđeni tanini, polifenoli i druge komponente, što iz same pokožice. Tako da je taj proces maceracije suštinski presudan za kvalitet i profil budućih crnog vina. To je neophodno da se obavlja pod strogo kontrolisanim uslovima, naravno uz dodatak enoloških sredstava, da li su to, mi ne koristimo, ne idemo s tehnologijom prirodnih kvasaca, obzirom da se radi o širazu kao prijateljno specifičnoj sorti, onda gledamo da to budu vrlo centrirani kvasci, drugi enološki materijali koji su dizajnirani upravo za takve sorte grožđa da bi mogli maksimalno se izvući maksimalni kvalitet. Prvenstveno govorim o aromatskoj i tanninskoj strukturi tog budućeg vina. Parametri, jedan od presudnih parametara u samim vinifikatorima je održavanje željene temperature u zavisnosti od toga šta radite, koju vrstu maceracije radite, koju vrstu kvasaca koristite, imate brze kvasce, imate sporije kvasce, neke koje rade na nešto višim temperaturama, ali neophodno da te temperature budu konstantne.
Tako da je, znači, ovde postoji mogućnost da se isprogramira za ceo period maceracije koje je par nedelja od pririhije, da se isprogramiraju uslovi, počeo od temperature u prvoj, drugoj ili trećoj fazi maceracije preko vremena i dinamike reciklaže komponente, kvašenje klobuka, to koji se forme na površini i tako. Tako da su to suštinski jako bitni parametri i tokom tog perioda, bez obzira na automatsko programiranje, suštinski moramo da kontrolišemo da li je sve u redu. Evo, to bi bio taj neki osnovni period. Ima tu nekih dodatnih momenata, recimo ono što mi radimo, na kraju krajeva nije... Mi vinari suštinski nemamo nekih tajni, tako da ono što mi radimo je da se pri kraju ove fermentacije, znači kada je završena praktično alkoholna fermentacija, dodatno i kada počinje da se smiruje taj proces maceracije, mi dodatno odmah uradimo i kontrolisanu malolaktičku fermentaciju, dodajući bakterije koje to omogućavaju. Preferišemo da to bude pod kontrolisanim uslovima, jer se vrlo često ta malolaktična fermentacija javlja kao side effect u neko proleće, kada može da predstavlja problem, ozbiljan problem za kvalitet vina. Normalno prati se nivo šećera i alkohola koji nastaje i kada utvrdimo da je praktično završen proces koji je neophodan da se obavlja pod kontrolisanim uslovima, onda to je sada već mlado vino, mlado ludo vino, se pretače u inox sudove u kojima je u narednom periodu, u nekih narednih godinu dana otprilike, se prati to vino uz pretakanje, bistrenje, taloženje, dodatne analize, usputne analize, senzorna ispitivanja da bi se ustanovio konačni taj profil vina. Nakon toga se flašira i odležava u bocama najmanje 3 godine. Preskočio sam da, rekao sam, samo tokom se pretače to vino u cisterne, ono što ostaje, taj kljuk, komina. Tu nema puno utešnosti, međutim mi koristimo i presu koja je ovde, to je mehanička presa, da se radi o crnim vinima, nije neophodno da bude pod azotnom atmosferom, jer nije podložna oksidaciji crna vina tako lako kao bela. I suštinski onda se ta preševina, to iscedi se neka količina još vina, mi je držimo odvojeno jer je ona mnogo bogatija, naravno i mnogo veći talog i sporije se ona bistri, ali tu je mnogo veća koncentracija tih nekih, da kažem, osnovično teških komponente vina koja ili je mnogo punijeg ukusa, čak nekad i preterano punog. Inače se ta preševina koristi ili za negde u februaru mesecu za dodavanje vinima ili u nekim slučajima je koristi mi kao posebno vino iz te godine. Ova vinarija je uvela i male novitete ili obogatila je svoj asortiman ponude sa roze vinom sa dosta specifičnim ukusom. Napravili smo jedan iskorak i to ovako na intervenciju nekih prijatelja Sremaca koji su mi zamerali što ne mogu da popiju roze u ovoj vinariji kada dođu u goste. Tako da smo napravili iskorak i pravimo i roze. I tu sam malo neobični pošto je, ja mislim, jedini ili jedan od možda najviše 2 proizvođača rozea od grožđa Shiraz. Tako da taj roze je opet malo drugačiji, on je jače strukture, jačih intenziteta, drugačiji od onoga što se očekuje od rozea, ali se ljudima uglavnom sviđa. U ovom periodu, pored rakije, pravljenje ili takozvano muljanje grožđa i pravljenje vina je takođe aktuelno,
Za razliku od rakije, vino je potrebno da odstoji od 2 do 3 godine. Znamo i sami da što je starije, to je bolje. Jer vino je kao čovek, ono živi i raste, razvija se ka vrhuncu i zrelosti. Nakon toga, pre ili kasnije, kao i čovek, kreće da stari i da mu opada snaga.